Da, ali nikad ne znaš kad ćeš morati hitno nekome da uradiš pregled prostate, brate. To je najjače, jesu ti rukavci. Jo, pa konačno neko da kaže da zapravo imam smisao za I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Večeras imamo ozbiljnu ekipu i spremamo se da igramo Gartic Phone. Verovatno ste čuli za tu igru, verovatno... Brate, kod nekog se čuje! NEMESI SE! Brate, jebeni avioni mu lete kroz sobu, brate, kakav bolesnik. Ovo je bio možda najbolji uvod ikad. Kao što ste čuli, sa mnom Nemesis, Novke i Ljuba, moj stari dobri kolega. Da li vam je ikada dosadio kanter i da budete u fazonu? Brate, volao bih da mogu da igram neku isto tako pucačino da nije kanter. E pa, World of Tanks nam je upravo to i omogućio i sponzori su današnjeg videa. Ako želite da saznate kako dobiti nestvarno dobar paket u World of Tanksu, pažljivo slušajte. Pažljivo! World of Tanks je vrhunska besplatna igra s epskim bitkama tankova i na raspolaganju imate mnoštvo tankova, čak njih 550. Čak njih 550. Realistične i masovne bitke, predivne mape i povesta preciznost, znači bukvalno neverovatno. Možete da skupite svoju ekipu, osmislite plan i lagano uništite protivnika. Ono što je još bolje, igra je potpuno besplatna. Možete da je skinete bez problema i link će biti u opisu ovog klipa. Ako skinete preko ovog mog linka koji ću da stavim u opis klipa, meni direktno pomožete, tako da bih vas zamolio da ukoliko možete brzo na link, skinite World of Tanks i dobit ćete ozbiljan paket. Ukoliko se registrujete putem mog linka koji je u opisu, kao što sam rekao, imate britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta i 3 premium zastrašujuća tenka na korišćenje za 10 borba. Naravno, ne moram ovo da napomenem, ali čisto, promo paket važi samo za one koji se prvi put registruju za World of Tanks. Tako da, brzo na link, brzo, meni pomožete i moći ću još više ovakvih klipova da objavljujem, tako da hvala vam od srca odmah. Da vam se zahvalim, ali vidjet ćemo koliko ćete biti dobri da uradite sve što sam rekao. Ja ovakvu priliku ne bih propustio, tako da hvala još jednom World of Tanksu što su sponzorisali ovaj video. Slušajte sad, da vam objasnim, kako ide. Znači ovako, kad startamo, svako od vas će da dobije, znači ono kao da napišete dešavanje neko, u smislu, ne znam, Novke, sere CSGO, razumeš? Budite kreativni i gledajte samo barem da možemo da nacrtamo to, brate. Ako nije problem. Ali budite kreativni. I da, možemo da startujemo, a? Vi ste spremni? Da. Ja sam rođen spreman, brate. Nemesis na putu za Srbiju. Ajmo se. A da koristimo imena drugih ovde prisutnih u kolu. Možemo, brate, možda staviš šta hoćeš. Okej. Realno ovo što sam zadao sada, ovo će se kad tad desiti, čisto da znate. Ja dolazim do 100k, jel? Ne, kažem desit će se. Dobro, ovo znam da barem Ljuba nije ovo napisao. Ja reku... Au, brate, nema šansa ovo da nacitam. O, brate... Jebate, ne, na šta ovo liči, jao, bože! Bože, na šta ovo... Ovo nije dobro. Brate, znate kakav sam Jack. Iskreno, ja mislim da sam zapravo napravio super stvar.
Jao, jao, bože, bože. A on je... Kako njega da nacrta? Ćemo ovako. Ovako ćemo da stavimo, brate, kao... Da. Šta je? Deću, govorim da ne bi sada kao znali šta sam ja crtao i to. A brate, šta je ovo? Ljudi, molim vas, ovi koji gledaju video. Ja ne znam šta sam ja ovo nacrtao. Pa dobro, ajte, nema veze. Ja, brate, pokušao da se fokusiram skroz na crtanje. Ako mi verujete. Da, da, da. Skroz. Rema i ja tryhardujemo. Da, da, mi smo full tryhard. Ja sam, ja sam oduševljen svojom ušom. Okay. Sad treba da napišete scenom koja vam je dobila da napišete ime. O, ali zašto? Mislim, znam Quen. Što ba da fake ovo, brate. Ali reću da je ovo. Kogo on je crtao, ne misli su ovu masku svaka čast, brate. Ja jedno čekam da vidim. Mislim, je, ovo mi je jedino logično. Šta ti rekao, ljudi? Ovo mi je jedino logično, brate, šta? Zašto? Jao, ko je ovo napisao? Ja bukvalno ne znam šta se događa. Ja ne znam šta je na njihovim ekranima, to je najveće. Da, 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 bukvalno. Čekaj, ako, okej, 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 okej. Ja ću zapravo ovo shvatiti potpuno drugačije nego što su oni mislili, tako da, pazite sad. Neko je mislio da me zeza, taj neko je tupav. A ne, nisi mislio na mene. Ne, na tebe mislio 100%. Jeba ću vas Bogu. Ajde, izgubi se. Kako ja ovo da prestavim? Ajde, molim te mi, recite kako ja... Iskreno, ovo... ja sam razvalio ovo. Šta je ovo, brad? Šta je ovo, brad? Šta ja gledam upravo, brad? Ko puši buksu ovdje i piše no, brad? Brate, nekom puši buksu i piše no. Pa ne znam šta je, možda sam ja loše shvatio. Jao, brate. Ko ima ovakvu frizuru, brate? Jedino logično. Brate, ja mislim da crtam dva puta isto stvar, ako mi je verujete. Znači, bukvalno mislim da dva puta isto stvar. Zato što svi imamo, razumeš, isti smisao za humor. Manje više, da. Jo, pa konačno neko da kaže da zapravo imam smisao za humor. Brate, znate kako sam nacrtao ovo? Znači, bukvalno naš Picasso se okreće u grobu, brate. Jebote, hoću da nacrtam, brate, ono sa čime se prži i nacrtam sekiru, šta je ovo? Pa dobro, da. Ima smisla. Okej, okay, ja sam završio. Kad pre, brate? Dobio sam lagano. Au, brate. Mislim, ako ovaj moj crtež ne prepoznate po frizuri, onda ja ne znam. Daj, ti si crto Ljubo. Kako ide, brate? Znate kako sam ja crtao? Također, također zbog ovoga što crtam. Također, ne znam ko je ovdje, ali nađite Julje za sami. Gle, ovo, brate, završio okay, sam. Završio dobro, sam dobro. Tačno na vreme. I ovo znam ko je svaka čast. Ovo. Šta je ovo, brate? Kako si ga... Čekaj, znam ovo što. Zašto smo zapravo Nemesis i ja jedini predmet i snevanja, brate? Dobro. Brate mi! Šta je ovo više, jebom? Zašto samo ja, brate? Ili Nemesis ili ja. Dobro, ili Nemesis te. Ili ja. Jao, znaš kakvu ideju imam, molim te da imam vremena ovo da nacrtam. Mislim da sam nacrtao možda najgore ruke na svetu. Ali nema veze. Okej, okay. Iskreno, izdominirao sam.
E, ja ću izdominirati samo ja da... Ja ne znam da li se u ovoj igrici da... pobeđuje i ko pobeđuje po kom principu, ali ja mislim da sam ja pobedio, možete prestati odmah. Jo, kako se zove, neću sada da ispadne kao ja ne pratim Ljubu, ali ja... Zašto svi... Okej, okay. Čak više neću ni da se pitam zašto. Okej, okay, ja sam završio. Samo ću prihvatim to da sam ja predmet šege. Ko još brate, fali da završi? Još jedan je ostao. Tramo. Došao sam u grupi sa Nemesisom, uopšte mi ne imponuje. Slušajte, sad da vidimo priče, brate, ko i kako je, okay. Reko, kaže... Remin album. Jel vidite svi, ja? Još vi vidite? Dajte. Remin album, da vidimo. Remin album, uskoro nova pesma. Ljubim šube sa sva. Da vidimo šta je nacrto u ja pes. Kastalo bi pes, brate. Petro! Ja sam pogrešno ovo shvatio. Jo, brate. Ali šta ovdje peva CSGO? Aha, CSGO pa kao srce slomljeno. Okej. Iskreno super. Ali, da imamo ljuba kako je shvatio ovo. Nisam ljuba. Zadovoljen. Ma ne voli CSGO. Da, pa dobro, okej, ja bi skapirao tako. Ja bi skapirao tako. Tako, da imamo novke. Al brate, on gleda jedno oko. Te ujela pčela, brate, da kad si gleda ovaj kamp. Da vidimo. Pa ja sam bio blizu u stvari sa ovim prvim, brate, pa ali da, dobro. Pa da, bukvalno. I Nemesis. Ali Reba, ti si zadao tu reč, ti si mogao da znaš čim si vidio po slici. Ba brate, nisam imao pojma ako mi veruješ, znači ja sam zaboravio šta sam napisao. Ljuba plačete se kom, bro. A ja sam ovdje jedini koga pominjem. Ok. G. A, kao GG, aha, okej. O, pa dobro, bili smo, brate, tu smo, na temi smo bili, brate, ljubim. Da. Ostali smo, okej. Okay. Ostali smo. E da vidimo šta je Nemesis zadao, brate. Nemesis. A Nemesis je zadao lopata reč, 100%, brate. Novke koji govori ozbiljno. Iskreno, ovo sam rešio, ovo je najjača stvar na svetu. Ozbiljno. Ali tebro, ja sam pogađao sebe, ja sam to uspio da prebacim u Nemesisa. Šta je Novke odgovorilo, brate? LOL, brate! OMG, Nemesis, plava boja i slovo N. Ko koristi još slovo N kao log? Da. Sad vidim zašto je Nemesis, brate. Na ove TV traži ribe, pa dobro, ja sam mislio više da snimaš video, ali okej. Dobro je ljubav. Če su trebe? Dobro je ljubav, znaš. Ali gledaj, plaš zastave Bosne. Zastava Bosne sa AliExpressa, razumeš? Ne misli traži ribe na ove TV. Znači, odavde smo već bili, ja sam ubo bukvalno. Ovo ti sam te zvira. Lik je ofalo grlo boje. Pa je to se pio otkivo na dva dela, brate. Ja, da vidimo ljuba koju reš zano. Ti si mogo njemu i da napraviš da bude crveno, brate. Ali ljuba koji kaže, što samo mene spominjati stavljam Nemesis pečet tele. Vidimo novke. Opa! Lepo. Samo što ovo bilo sve, samo ne tele. Da, brate. Ne, ovo je pacu. Pa, brate, ja sam napisao ne vesi peče svinjatilo. Ja, i ja sam još morao nacitat. Brate, stavio si ljubičasto i napisao da je svinja. Šta? Mene zanima šta ti je ova piramida dole, jel imaš suknje? Ima suknje dok pravi hranu, brate, gledaj ga. Hoćeš da što nam kažeš Nemesis ili? Evo šta je Ljuba napisao? Prži, slanima. A jeste dosadno sam. Pa mislim. Okej. Dobro je ta, svinja. A ovo će biti u komentarima kao napadate Nemesisa jednog, zato što je nacionalna manjina u pozivu. Brate, ja sam ovdje omašio skroz.
Ne bi se toži ja na oko naduvan. Iskreno meni se ovog igra sviđa. Ovaj put sam malo bio bolji. Ali de... opet si isto! Opet da sam to isto gledaj! Liki da sam to dve isto se kvira, samo je ovaj put oboja sebi facu, brad. Kako da, brad. Kako je? Sima preset, brate, za sliku. I da vidimo na kraju, da okej. Okay. Rajma ubija ljubu. Okej, okay. Ovo sam ja crtao prvi. Okej, okay, ovo je jasno. Ovo će da bude samo snimak. Ljuba, loše kao. Ja sam ovo shvatio kao i namerno, mislim, okrenuo sam kao Ljuba, lose castuje, brate. Brate, lose. Da vidimo šta ćeš da nacrtaš, brate. Pa ja sam bio u temi, brate. Ljuba kaže, zato sam ja rekao, brate, ja crtam dva puta istu sliku, bukvalno. Da. Znači, ja sam, ovdje sam pokidao, joj, brate, kako, još zapevo Ljuba u studiju. I Ljuba koše na Fortuni sam. Dobro. Ovo je bilo najtiže do sad. Reme, nema plaku. Izvini, gdje ti je vrat, brate? A? Šta gdje mi je napred, sam bre? Što ćemo vrat? Brate, iskreno... Iskreno... Napokon mu vrhunski. Još jednom hvala World of Tanks što su sponzorisali ovaj video i vi nemojte da zaboravite da kinete World of Tanks u opisu klipa. Meni pomažete, meni! We'll be right back.